E, ljudi, šta mislite da pričamo malo o nekim vestima koje zvuče kao news, a nisu news? Može, Viktor, da je to super. Ja sam za. Ništa, rubrika nije news, ali ti nisi jeli savjet, to je prvi put da ona ne najavlja. Da, jeste, da, jeste malo bez veze da ja to moram da radim, a šta da radimo kad je u džimu? Jeli savjet je u džimu. U džimu je, jeli savjet moram ja da čitam. Sakupili smo pet naslova koji zvuče kao da smo ih mi pisali, ali nismo. Wow, odakle da počnemo? Pa ajde da krenemo od, možda, nije naslov, ali je izjava u pitanju. Vladimir Stojković se zove, čovjek. Vladimir. Da, on je neki golman ili tako nešto. Ne, golman, brani nešto. Imao je izjavu jednu zanimljivu i ta izjava se posle, odnosno ta, to se nastavilo i dalje. Izjava glasi ovako, moram da pročitam ovo. Silujte me ako ne uzmemo kup. Dosta jasno. Da. Konkretno. A, to metafora za nešto. Ne bi trebalo da se smejem nakon što sam ovo pročitao, ali smešno je da nekako... Možda misli o stvarno prenesenom značenju. Da. Ne znam kom, nastavilo ali... Nastavilo se tako što nisu uzeli kup. Da. I nisu ga silovali, ali za malo. Nisu ga silovali, šta se desilo? Ajde, rekao da su žargonski. Pa dobro, pošto... Neko ko je gledao utakmicu. Pretpostavljam da nisi gledao utakmicu. Da, desilo se da su bili penali i da je Partizan izgubio na penale. I tokom tog, te proslave su svi igrači Zvezde dotrčali da zagrle svog golmana koji je odbranio poslednji penal. A jedan igrač Zvezde, Gobeljić, je krenuo onako da trči ka svom golmanu, pa je skrenuo ka golmanu Partizana i nije samo krenuo da trči ka njemu, već je skinuo i šorc. Evo ne kažem, ipak nisam gledao utakmicu, ali video sam taj snimak. On... Pa ti kad čuješ da neki muškarac skida šorc, odmah pališ. Odmah palim, da. On inače to googluje. Muškarci bez šorca. Pa šta izađe te nelje? Da li je, teo sam da pitam, da li je, i nisam siguran da je trčao ka igračima Zvezde, on je potrčao baš bukvalno ka... A u startu je bio... Ka njemu je, da, je trčao. Pa da, bio je u toj masi koja je, to je bilo u istom smeru, onako, u istom pravcu su trčao. Da, i samo je on skrenuo jednom momentu. A da li je skinuo... Na snimku nekako deluje kao da je samo čekao taj moment. Čekao, ovaj, jeste, ovaj, jeste. To je bilo s predomišljajem, ja mislim to nije trenutak inspiracije. Mislim da mu je bilo draže to da uradi nego da proslavi ovaj pobedu. Ali, teo sam da pitam, da li je skinuo i gaće ili samo dres? Eh, sad. Pa ti googlaj. Pa ja sam gledao, ali mnogo je pikselizovano bilo na onom. Jeste, mislim da je samo šort skinuo. Da, on je gospodin čovjek. Nije neki manijak. Čekaj, znači on je ozbiljno shvatio tu izjavu u smislu kao, jako ga je iznervirala ta izjava. On nije shvatio u stvari, jer on posle ima i snimak posle. Iz slučajnice. Koji ćemo da pustimo, pošto je mnogo smešan. Da. I nije shvatio, jer je rekao... Koga ćeš ti bre da siluješ? Da, koga ćeš ti da siluješ? Da, nije baš shvatio koncept silovanja. Nije shvatio, ali zanimljivo je tom snimku kako on trče ka Stojkoviću, skida šorc i onda krajičkom oka vidi kako igrači Partizana trče ka njemu i onda onako sa tim spustim šorcem kako kreće pao, da beži ka svojoj ekipi. Pa očigledno je vežba to danima. Vežba da trče bez šorca. Ne, smešno je i što u trenutku kada on skida šorc, ovi kreću da trče ka njemu. Aha, kao sad. Komuškarac, idemo na njega. To je sve smišljeno napred od Stojkovića. Da, bio je tu i drugi zvezdin igrač Kanga koji duše nije trčao, ali koji se držao onako za genitalije, ali sa neke udaljenosti onako i dobacivo, tako da ta Stojkovićeva izjava jeste bila ovako malo. To inače se radi. Na... Da. Ali to je, znaš, mi stvarno, svi si mi zezamo, a ja, sportisti uvek to imaju, futbaleri uvek iste izjave, daćemo 120%, dogovori s slučajnici, slično, ovo je zaista prvi put da je neko probao da bude originalan. Da, ne mora to biti originalan. Nije se baš završilo nije najbolje. Nije baš neophodno da bude originalan. Toliko da rekao nešto što niko nikad nije rekao. Da mogu i ove izjave 110% mogućnosti. Ali ja mislim to stvarno problem kad ti, oni reality političari, kad ti toliko imaš kaže, ti... Kaže, silujte me sa 110% mogućnosti. Nekad si toliko... ili sledeći put ostavit ću bulju na terenu. Ok, idemo dalje onda. idemo dalje, definitivno. Idemo u susedstvo, to je stukom Šilog, pošto je Crna Gora u pitanju. Kaže ovako, vest, najveća zastava Crne Gore se pocijepala prilikom podizanja. Povodom obeležavanja dana nezavisnosti Crne Gore u Cetinju je danas podignuta najveća crnogorska zastava, ali se tom prilikom pocijepala. Odcijepila. Da. Sad imaju dve prilično velike zastave. Sad imaju dve najveće zastave. Možda ne najveće, ali solidno velike zastave. Nije loše, da. Zastava je površine 5000 kvadratnih metara i težine 700 kilograma. A napravila ju je bosansko-hercegovačka firma Laser. Bosanci štedili materijale. Namerno, da.
Štedili na koncu. Da. Ako vam je za nauk, braćo Crnogorci, znači ne naručujte iz neke druge zemlje. Morate da vi da pravite vašu zastavu. To je emocija. Ne, morate pojenta. Da se emocijom da se pravi. To je nepisano pravilo, da. Da, da, ne može tako. Da, ima i snimak toga. Pustit ćemo taj snimak kako se zastava prilikom podizanja cepa i tako da to je ocijepljenje jedno. Da, simbolično. A da, oni su tog dana slavili ocijepljenje i dobili su ocijepljenje. Šta ti je život? Tako da to je to što se tiče te vesti. Jesi, ćemo ti sigurni komentari iz Crne Gore, oni su uvek super. Jesu, jesu. Dražiću splačino. Splačino. Što ja? Idemo dalje, ostajemo u regionu. Predsjednik, ne, pardon, premijer Makedonije, Zaev, Zoran Zaev, imao je jednu zanimljivu izjavu. Bio je ljut kad je ovo rekao, ja mislim. Izjava glasi ovako. Kako su svi ostali ljudi nastali od majmuna, samo mi od Bugara? Kao gore. Meni je to bukvalno smešno svaki put kad pročitam. To pročitam. Uvreda za majmune, za Bugare, niko za koga to sve. Koga je uvredio sad ovdje? Kako je on došao do toga? Ušte? Nakon što su Grci, ja mislim, prestali da maltretiraju Makedonce zbog naziva sad Makedonija. Sad se kaže Severno-Makedonci. Severno-Makedonci. Da, Severno-Makedonci. Da. Ja ne mogu to da izgovorim. Ne mogu ni ja. Nema veze. Zovemo ih Makedonci dalje, ali ako neki Grk ovo gleda... Znači, Crnogorci i Grci su sad sporni. Severnjaci. Da. Kao svi nas gledaju Grci. Sad su Bugari počeli da nekako pritiskaju Makedonce i da im, ne znam ja, da ih ucenjuju. Sada bugarski premijer, znači makedonski premijer Zoran Zaev zatražio od bivšeg bugarskog premijera Bojka Borisova da mu objasni motive koji su vlasti u Sofiji naveli da u sporu oko nacionalnog identiteta uvede biblijske motive. Javljaju makedonski mediji i kaže ovako, prema nauci svi smo nastali od majmuna, a prema veri svi smo nastali od Adama i Eve. I kako to da su samo Makedonci nastali od Bugara? Znači, tu su i Adam i Eva. Legitimno pitanje. Ja nemam odgovor na to pitanje, stvarno. Jeste čudno. Ne razumem pitanje. Otprilike da je ovaj bugarski premijer, odnosno da su Bugari nešto uradili, da kažu ispadne da su oni da ispadne da su Makedonci nastali od Bugara i da nisu. A, pa jeste Bugari to malo sad. Majmuna. E, vidiš, ako to tako je... idemo unazad, nekako nema razloga da se uopšte nekako svi delimo. Svi smo, da, nastali od Bugara. Od Bugara. Se to je sad tečak. Dobro, dobro. Idemo dalje, da vidimo da li i dalje ostajemo u regiji. Ne, vraćamo se u Srbiju. Ipak je ovde nekako najzabavnije. Kako si izvozao sad, Viktor? Ja, čovječ, ja spakuo već. Ne znam gde sam. Ovo je sad nije vest, već je događaj u pitanju. Vučić je išao u Priboj da otvori jednu fabriku, jedan privatni hotel. Samo jednu. Pa jednu po jednu, znaš kako kažu. Da, ali kažu da je ta radila pre toga već. I dok je bio u poseti... Aha, znači otvaraju fabriku koja je već... Već radi. To često već radi. To mu nije prvi put da je nekad i po dva, tri... Možda i ovde uđe da otvori. A nekad i po dva, tri puta otvara. U Smederevo jednu otvara par puta. Jedan pogon, pa onda drugi pogon i tako. Pa onda kafeteriju, pa onda klonu. Pa i autoput je otvarao deo po deo. Menzu. Miloš Veliki je isto bio prvo... Svaki kilometar je otvarao. Miloš Pola, pa... Miloš ne tako veliki. Miloš onako. Miloš Polu Veliki. Osrednji. Ja koliko znam, Miloš Veliki ni sad nije ceo. Nije baš kroz velik. Dobro, nema veze. Ajde, mislim, bit će još otvaranja. U svakom slučaju, da se vratim na ovu vest. Nekome je i ovo veliko, Viktor. Jeste. Otišao je da otvori tu već otvorenu fabriku i kao da to nije smešno samo po sebi. Prilikom njegove posete, prikazat ćemo to na slikama, jednu zgradu koja nije sasvim, kako bih rekao, prikladna. Nije lepa, nije reprezentativna. Funkcionalna. Prekrili su ciradom ili ceradom, ne znam kako se kaže. Da, pišite u komentarima. Da. U Makedoniji. Da razjasnimo. Kako Bugari kažu. Kako bi jeli to izgledalo, ali koliko toliko je, lepo priliku najboljih posjeća. Zanimljivo je da ta cirada, ovaj, na njoj je odštampano kako bi izgledala ta kuća da je normalna. Da je Srbija zaista lider u regionu. Da, to se radi neki put, ali uglavnom se radi na nekim velikim rekonstrukcijama nekih bitnih kulturnih. Da, ovdje su samo posle skinuli ciradu i odjeli. Ovo se sa sobom tu ciradu. Spakovali se u kesu nekom. Da, pritom ovo nije neka, ja mislim, zgrada od nekog kulturnog značaja. Deluje kao samo neka kuća koja je malo propala. Mogu se samo da mu kad je išao kolima skrenju pažnju, s druge strane ulice mu mašu, da bude neki žongler. E, pogledajte predsjedniče tamo sad. Medved igra. Kao ono, da, znaš, svakako bi to bilo jeftinije nego da štampaju ovu ciradu. Slikanje, da, ovo se ne slika lepo. Da. I onda je to samo za slikanje. Pa što se ne slika negde drugo? Ko, Vučić? I dalje. Ostavili smo jednu sportsku vest za kraj. Ah, i za početak i za kraj sport. Pa da. Premijerka Brnabić je imala komentar koji se tiče velikog broja navijača na utakmici Zvezda budućnost.
mnogi su kritikovali zašto je bilo toliko navijača na, na utakmici i te, valjda su i njoj te kritike uputili. Ona je rekla ovako, samo da vidimo. Premijerka Ana Brnabić izjavila je danas da je jasno da je košarkaški klub Crvena zvezda ponovo kršio epidemiološke mere zbog broja navijača u petak i da će provjeriti bla, bla. Samo da vidimo ovako. Kršenje mere od strane Zvezde. Oni su već jednom bili kažnjeni. Meni je neizmerno žao, ali mnogi drugi krše mere i svi se mi ponašamo ili najveći broj ljudi kao i neki ugostitelji kao da je korona iza nas. Da li je policija mogla da reaguje na to? Policija nije znala da će doći do kršenja mera. Da su znali da će doći do kršenja mera, ne bi se kršile mere. I to je sad onaj nije news moment. Mm-hmm. Premijerka sada govori kao da policija nije mogla da... Nije znala kad je utakmica. Da, policija nije znala. Ne postoji način da se to sada. To je danas, ja, ja. I to je nekako tih, koliko, 15.000 navijača je uspjelo nekako krišom. Nije baš 15.000, pionira je bila 4-5 hiljada. A, da. Dobro, lupio sam onda. Ali onda dobro, sve jedno, mislim, znalo je. Ipak su hiljada ljudi je uspjelo nekako da se pored policije... Znalo se kad je utakmici, znalo se da je na prvoj i na drugoj utakmici bilo navijača i pretpostavljalo se da će biti i na treći utakmici navijača. Mislim da je policija... Što ti nisi policajac, ako je tako pametan. Policija samo nekako postavila bukvalno jedno vozilo tamo da kontroliše i da bi videla 5000 ljudi kako prolazi pored tog vozila. Možda bi primetili da se nešto dešava. Možda su jedan po jedan išli i onda nije sumnjivo. Diskretno su možda prošli. Da, kao jako velika šetnja. Da, kao ili pošli u kafić tu. Da, da, a onda bi navijači morali da budu koordinisani. Dobro da ne idu u grupama, nego da idu... Dvoje po dvoje ulaze 4 dana. Da, to bi potrajalo. Evo mi da vidimo tu do WC-a. Pa dobro, ali ljubav prema klubu. Ali bolje, mislim, bolje da je rekla da, bilo je kršenje, ali eto, bilo je jako važno da Zvezda pobedi, nego što je ovo rekla. Možda, ne znam da li ona navija za Zvezdu. Nek navija za koga hoće, ali kao ovo je baš nemoguće reći. Kao policija bi reagovala, ali nije znala koja mogu da pretpostavi. Mislim, to je baš onako... Ne uliva nam poverenje baš ako policija toliko nije sposobna da sazna neke stvari koje svi da, znaju. Da, ne moraš da si Sherlock Holmes da bi ovo da saznalo. Da bi ovo provalio, svi su znali malte ne da će to da se desi. Ono, najavu programa. Kad je tekma? Sve u svemu, eto, realnost i izjave i naslovi i prave vesti neki put su velika konkurencija. Ako misliš vidite... konkurencija? ako vidite i vi neku vest, što da ne, koja zvuči kao da je mogla da bude njuzu, pošaljite nam, olakšajte nam posao. I da, pogotovo sa lokala, to nam je isto zanimljivo, pošto mi često ne vidimo te vesti na lokalu, a čuli smo da i videli smo sami koliko na nekim manjim gradovima bude često nekih vrlo zanimljivih događaja. Obavezno, šaljite. Pošaljite nam i za njuz, da imamo i za emisiju, to je uvek blago.